Još jedna kompanija nastala 1990. godine, koja od preduzetničkog poduhvata i prepoznatljivog srpskog brenda teži da postane svetsko ime u svetu mode, Legend Worldwide. Mnogi mladi ljudi dobili su šansu da u svom gradu, u okviru ovog sistema, grade svoju karijeru, napreduju i razvijaju kreativnost. Mi u ovaj brend ulažemo sva neka svetska dostignuća po pitanju dizajna, po pitanju inovacija, ali brend jeste nastao i brend jeste nacionalni brend. Legend Worldwide jeste, ima svetsko ime da bismo sutra mogli da poslujemo na nekim drugim prostorima. Možda jeste naša snaga upravo tome što potičemo sa ovog tržišta i što mnogo bolje od konkurencije poznajemo našeg potrošača. Takođe malo više se bavimo antropološkim istraživanjima. Mi to uz komunikaciju sa našim kolegama iz maloprodaje pokušavamo da saznamo što više kada su bar naši kupci u pitanju. Tim mladih ljudi i savremene tehnologije u koje rukovodstvo investira osvežili su i ubrzali poslovanje. Mi sada imamo programe koje koristimo i koji su bukvalno napravljeni za modelovanje i konstrukciju odevnih predmeta. Samim tim možemo da se dosta ubrzamo. Mi sfašimo jedne pantalone za 18 minuta, ranije je to bilo mnogo duže. Tako da smo tu mnogo toga popravili sa tim novim mašinama. Takođe smo uložili puno u samu tehnologiju i u obradu džinsa, mislim na suvu i na mokru doradu, gde smo kupili nove mašine za pranje, kamenovanje i dalju obradu džinsa. Vrlo je bitno da to sve bude u milimetar tačno i precizno, jer kad dođe do proizvodnje i šivanja, prosto svaki deo mora da se uklapa u milimetar sa drugim delom. Znači ne krojimo više, kako mi to kažemo, peške, nego krojimo automatski na mašini. To nam je pomoglo u samom kapacitetu mašine, povećao nam se kapacitet za nekih 30-40%, a takođe i u kvalitetu krojenja. Dobra komunikacija između svih sektora, stalno ulaganje u obuke zaposlenih i posete sajmovima rezultiraju uspešnosti na tržištu i primenom istraživanja na kojima se radi tokom godine. Razmišljamo o tome kako da svakog novog kolegu edukujemo i da sve ono znanje koje je godinama akumulirano u kompaniji Eminent i brendu Legend Worldwide, dakle možemo da prenesemo na svakog mladog čoveka koji sutra treba da postane član našeg tima. Počela sam da radim pre 2 godine i mislim da je ovo nešto najbolje što sam mogla da dobijem, bar kada je u pitanju iskustvo. Imamo dosta prostora i da budemo kreativni, pored tog tehničkog dela. Obzirom da smo mi u razvoju proizvoda, uvek u saglasnosti sa dizajnerom određujemo kakav će taj fit biti i šta je to što možda tržište traži u narednoj kolekciji, odnosno sezoni. Sve mora da bude usklađeno, od samog modelovanja koje je računarski, preko krojenja koje je sada automatski, do automata koje koristimo za raznorazne ringlice, gajkice i sve ostalo. Inovativnost je jedna od prednosti u odnosu na konkurenciju. Mladalački duh zaposlenih, ali i samih potrošača doprinose pronalaženju efektivnim i efikasnim rešenjima u prezentaciji proizvoda. Ono što je najvažnije jeste sam kvalitet i jeste možda i usluga potrošača na samom prodajnom mestu, naš koncept vizualne prezentacije brenda i to je sve ono na čemu se zaista radi, gde se Legend trudi da bude u korak sa vremenom, ali i sa poslednjim dizajnerskim inovativnim rešenjima. Kada opet uđete u to radnju, možete da vidite virtualnu kabinu koja predstavlja asortiman, gde potrošač može da skrati svoje vreme, da bukvalno vizualno prezentuje, odnosno vidi i proba svaki komad aktuelne kolekcije. Mogućnost za napredovanje stekao je veliki broj radnika, među kojima je i direktor proizvodnog pogona.
Za mene je interesanta stvar što uopšte nisam ovo po struci, ali sam se zaposlao u ovoj kompaniji, što je interesantno, kao kurir, pre 10 godina, ali sam svojim nekim radom i zalaganjem eto uspeo da napredujem i da dođem do ove pozicije, što me čini izuzetno zadovoljnim. Nadam se da će to tako da ostane u budućnosti. Bez obzira na to na kom nivou zaposleni radi, nikada ne znate da li je neko spreman da vam predloži jednu kreativnu ideju koja je implementirana u krajnje ciljeve, može zaista da donese rezultat. Nekada se iznenadite kada dobijete takav predlog i to je nešto na čemu kompanija konstantno i radi, jer se i sami edukujemo da upravo ovakve predloge negde čujemo i da imamo razumevanja za